Evo, još jedno, obratite pažnju. Ovde čak nije ni Jovanović u ofsajdu. Videlo se sada to lepo na usporednom snimku, dakle, greška nastavku meča. Sada je Đorić oborio Sadika koji je išao ka golu i direktan crveni karton mu pokazuje sudija. Našem studiju danas od 10 časova, da vidimo ponovo, ovde je naravno sve čisto. Nije bio poslednji igrač odbrane, to moramo reći, Đorić. Verovatno i to mogao da uzme u razmatranje sudija Piper, ali vrlo verovatno dvostruku. Napada rad, sada pokušava Zogović, ali bio je u nedozvoljenoj poziciji. Denis Stojković i Aleksandar Ščekić bi trebalo da uskoro uđu u igru. I teško može da vidio, pogledajte sada, vidite desno, kolano, ovo desno od belog igrača koja udara u nogu zvezdenog igrača, mislim da je, ne znam koji je, Gavrić, i sudija je trebala da dosudi kazneni udarac. Znači... Ne možemo više ti ponavljati. Da, dobro. Zato ste vi bili sudija vrhunski, tako da... Evo sad, gledaj. Jeste malo, da. Da, malo je podiže. Desno koje podiže i koje ga odnosi. Ako i vi... Nema faula ni Zdjelara, ni Vasilije Janjića. Pokazuje široki da je bilo obostrano, i sa jedne, i sa druge strane. Pa onako. Ako nije potrebe da Lazar Marković dolazi tu i da nešto objašnjava fudbalerima Zlatibora. Ja ovde nisam video igranje ruku. Iskren da budem. Gledamo još jednom. Ja nisam video igranje rukom, videli su ga Banjak i Sadiko, oni su podigli ruke. Novi centar Stojkovića, Čupić neoprezan, prečku pogađa fudbaler Partizana. Biće ovo još jedan korner, sudeći po kretanju Stojkovića, ali Stefan Čupić je u ozbiljnim problemima u ovom trenutku. Malo je falilo da direktno iz kornera Stojković postigne gol, da donese prednost Partizanu, malo je falilo da ovo lopta i pogodi Vitasa. Čujte komunikaciju defanzivaca Zlatibora, loše istrčavanje Čupića, biće ovo još jedan korner, nije bilo faula nad golmanom Zlatibora. Na nezasluženoj pobedi. Mislim da je Partizan napravio jedan pritisak u javnosti, raznim saopštenjima, tako da jednostavno mislim da je ovo nezaslužen naš poraz i nezaslužen njihova pobeda. Toliko od mene. Hvala. Crveni karton za fudbalere Metalca. Zbog ovog starta Miloš Franjanin je dobio karton, čini mi se drugi žuti, Filipo, je li tako? Videli ste to još jednom. Sada malo više prostora za igrače maču. Evo dobro napada Zukanović. Hoće li ovde biti penala? Traže penal fudbaleri maču u 38. minutu. Po svemu sudeći, Milan Mitić neće pokazati na belu tačku. Čuju se i povici sa klupe mačve. Kažu kako je penal čist kao suza. Pa ne znam što da vam kažem. Vujačić je ovde promašio loptu. Ovoj odluci će se pričati u našem studiju. Nemam utisak da vidimo ovaj detalj i iz ovog ugla jeste lopta pogodila u ruku. Evo, iz ovog ugla možda i najbolje jeste lopta pogodila u ruku. Ovde je Nikolić do Spiridonovića. A mislim da je bilo kontakta ovde je lako mogao da pokaže na belu tačku Andrija Stojanović. Pa i u ovoj situaciji ovde je nagažen Gavrić, tu je reagovao Stojanović u recimo 30 sekundi, dve dosta sporne situacije. Ovde se Dejan Stanković baš bunio i protestovao, tražio je penal zbog ove situacije, Mirko Ivanić bio u prodoru, da li je ovde bilo penala? Da li ga je Trtovac zakačio? Ovde je isto vrlo specifična situacija, ali na kraju ja, iako ima različitih tumačenja i gledanja, moj utisak, poslednji, posle punog gledanja, da je trebalo dosuditi kazneni udarac. Da je Ivanić udaren u nogu, što smo i usporili, povećali, znači ovo je sad već prošlo, mislim da je onaj prvi slučaj najbolja na kamera. Evo sad pogledajte, evo. Gde je bio kontakt? Žut, evo, u desnu nogu na žutu kopačku. Ajde vidimo još jedno. Mislite da nije Ivanić ovde poskočio, ne? Ovo bi bio stvarno umetnost da on izbegne ovo, da poskoči, da izbegne. Ovo bi bilo perfekcija. U simuliranju. Mislim da mu je udario nogu. Dobro. Još jednu situaciju sa ove utakmice. Ponovo u centru pažnje Crvena zvezda i potencijalni penal sad. Vi recite da li je ovde bilo uopšte elemenata da se razmišlja o tome? Pa, ako pogledamo sad, ne znam, tu je malo... Ruka je podignuta, znači leva ruka je podignuta. Evo. Jeste videli da ruka, leva ruka ide u vis. Ide u vis i... Sad ćemo vidjeti još jedno. I ruka, i pogađa loptu ruku. I ruka, ono način dolazi do kontakta ruke. Ruka je iznad ramena, visoko i to je... Nije u prirodnom položaju, podignuta je gore i to je mogao i trebalo da bude kazneni udarac. 4 puta su na taj način tresli protivničke mreže. Traje ova gužva, traže penal fudbaleri Crvene zvezde. Lazar Lukić kaže da se igra dalje. Gledamo iz ovog ugla. Jeste lopta po drugi put. Pankov u kratkom vremenskom roku sa Tufiđićem izlazi kao pobednik iz njihovog duela. Akcija je već na drugoj strani. Sada prekida igru. Sada reakcija i klupe Crvene zvezde. Prekida igru Lazar Lukić. Na povredu se žali Ivančević. Tri fudbalera Spartaka sada su na zemlji. Šimura i Milošević. Evo sada 4 puta su na taj način tresli protivničke mreže. Traje ova gužva, traže penal fudbaleri Crvene zvezde. Lazar Lukić kaže da se igra dalje. Dragan Čolović, igrač gostiju, pada u kaznenom prostoru posle slobodnog udarca, međutim Čolović se ne oglašava. Da li je ovde trebalo dosuditi kazneni udarac u korist radnika? U analizi ovih utakmica imat ćemo danas više slučajeva upotrebe ruke, to je držanja ili guranja igrača koja su rešena dobro ili nisu rešena. Po meni ovde je... Kako je ovo rešeno? Ovde je, mislim da je trebalo da se dosudi kazneni udarac, jer igrač je od prvog momenta držan, prvo zagrlja gore, pa posle i lopta koja ide njemu je usporen je da bi tu loptu odigrao. On na kraju loptu nije stigao, ali zašto je nije stigao? Zato što je lopta je bila u njegovom igračkom prostoru i on je bio držan i povučen i onemogućen da na vreme stigne na tu loptu. Akcija koja je prethodila prvom golu Partizana. Pitanje je da li je ovde opravdano dosuđen slobodan udarac za Partizan? Jedna ovako ruka. Mislite da je ovo bio faul? Pa vidite, pazite, sad evo ruka. Ako ćemo, mislim, vrlo će biti, po meni je ovo dosta blago, međutim, zavisi od kriterijima sudija, ali interesantno da malo pre onu ruku koja je jača ne dosuđuje. Mislite na povlačenje, a ovde sada dosuđuje. Tako da, mislim da je mogo da pusti da igra teče. Da pusti se igra. Da, jasno. Izveden prekid, Štulić ka Ščekiću, pa Obradović, Marković, Obradović se ubacuje, da li ima penala? Ima. Kačio je sa leđa ovde Kosta Aleksić Obradovića. Ne buni se ni Aleksić, Simović dobro postavljen, imao je pravi ugao i doneo dobru odluku. Evo još jednom pogledajte, to je taj kontakt, mislim da ovde nije ništa sporno. Koja je možda sumnjiva, ajde vidimo iz ovog ugla. Pas ka Benu, teško je ovde odrediti, meni se čini da nema ofsajda. Meni se čini da je tu poslednji bio, vamo s desne strane, Bojan Kovačević, ovde svakako nema ofsajda jer je iza lopte bio Pavkov, dakle beležemo i ovu situaciju u 44. minutu. Ivanić dugo se igra ispred 16-terca Proletera, novi pritisak Crvene zvezde, Rodić sada centrira, Pavkov je blizu, ali hvata na kraju loptu Čupić. Sada je sjajno intervenisao i dokazao da se radi o jednom nastavu jako talentovanom golmanu. Da vidimo ovde da li je bilo igre rukom, odmahuje. Poziciju Banjak, a da vidimo još jednom da li je ovde bilo nešto sporno i iz ovog ugla, iz onog malo prečinimo. Dobar centaršut, nova šansa, traže ovde penal igrači Vojvodine sada. Traže penal, ali ništa ne svira Jovanović. Da vidimo. Aha, traži igranje rukom od strane Banjaka. Evo još jednom one situacije povučene za dres Radovan Pankov. Evo još jednom one situacije povučene za dres Radovan Pankov. Ovo je metar i po, 2 metra unutra. Gaženje protivnika evidentan prekršaj. I ono što je bitno, mogućnost igranja loptu. Evidentno da igrač ovde nema mogućnost igra loptu, zato što je lopta već prošla i cilj je bio igrač. Eufemistički da kažemo da je Pejović vrlo dobro prošao u ovoj situaciji. Jer pokazujemo samo žuti karton, ovo jeste crveni karton. Dosuđen je gol aut, samo da kažem. Jeste, da, pomoćni sudija i pazite, iz ove situacije on je najbolje postavljen od svih nas i u odnosu na kameru. Opet nije ova kamera neće. Možda je ova kamera, da. Pa ne. Da li je ovo najbolji ugao? Još jedna situacija, malo pre, ne znam zašto se čudio ovde Resić, kada mu je karton pokazao sudija. A zbog ovoga žuti za Miletića. Deset minuta, tako bar čini mi se da piše. 5, pisalo je 10, pa sad piše 5.